Takmičarka pod rednim brojem 8 je Tijana Grumić, rođena 1993. godine. Tijana je maturantkinja gimnazije Branko Radičević. Na ovo takmičenje se prijavila zbog iskustva u javnom nastupu, a naziv njene besede je ujedno i tema ovogodišnjeg takmičenja. Reforme u Srbiji mogu da uspeju samo ako osjećanje nade i volje pobedi nad osjećanjem praznog mudrovanja i cinizma. Ja, neko iz Ćoška, iz poslednje klupe, iz poslednje tačke vašeg vidokruga, podižem glas i kažem dosta. Kažem dosta i stavljam tačku na priču u kojoj se ja osjećam loše, jer sam drugačija od vas zbog svoje želje da nešto promenim. Neću ja da menjam svet, još sam i suviše mlada za to. Ali ako ja dam od sebe najviše što mogu, i ti daš od sebe najviše što možeš, i ti isto, i ti tamo u poslednjem redu, tek onda svi zajedno mi možemo da promenimo nešto u Srbiji. Pa zašto ne i u svetu? Zašto išta menjati i pitati se kada promene traju večno i nećemo ništa uraditi? Zato što svakog dana slušam vaša ista kukanja o tome kako ništa nije dobro i kako je nekada bilo bolje. Kada je to bilo bolje? Onda kada moja mama nije imala novca da kupi pelene za mene i kada ste jednu celu platu trošili na reknu hleba. Ili možda onda kada smo 5 vekova sedeli u senci čekajući slobodu. Sada imamo mnogo više nego neki Srbin pre 20, 100 ili 300 godina, ali još smo nezadovoljni. Stalno smo nezadovoljni, a ipak toliko nadmeni da usuđujemo svakoga ko pokuša da nešto promeni. Kažete, živimo u lošem vremenu. Nije loše vreme. Loši mogu da budu ljudi. A šta je Srbija nego ljudi? Šta je svet nego ljudi? Imam 18 godina i idem u srednju školu. Sedim u poslednjoj klupi, u jednom ćošku, u redu sa ljudima koji su ili odsutni, ili preglasni i neobzirni kada su za promenu tu. Profesori svakog dana ulaze u učionicu sa pitanjem šta ja radim tu u tom prikraju. Znate šta im ja kažem? Čekam da se nešto promeni. Kažem im da neću da se premestim, jer ne dozvoljavam da još jednom prazno mudrovanje i cinizam pobede pamet, nadvladaju volju za radom i nadu za boljim uslovima za obrazovanje. Kažem im da mi je dosta da slušam priče samo o lošim stvarima i kako su ljudi koji rade te loše stvari glavna tema svakog dana. Zašto se ne priča onim mladima koji idu u Petnicu, koji pišu, crtaju, idu u pozorište, čitaju knjige koje nisu lektira? Jedna od takvih sam ja i daću sve od sebe da promenim ono što me tišti, a znam da će to uraditi i oni slični meni. Daću sve od sebe da me Srbija primeti i da me spreči da odem i lutam negde po belom svetu, kao što su mnogi pre mene uradili samo zato što ljudi ovde nisu verovali da nešto možemo promeniti. Ako svako od nas nađe nešto što želi da menja, i ako na to podstakne bar još jednu osobu, u meni će porasti nada da smo nešto postigli. Ako pročitamo jednu knjigu više nego prošle godine, ako pokušamo da shvatimo mišljenje drugačije od naše, ako se okrenemo pameti i počnemo da cenimo rad, postigli smo mnogo. Dobili smo nadu da reforme u Srbiji mogu da uspeju i volju da ih bude još. Pobedili smo cinizam onih koji su rekli da nikada nećemo uspeti i da je sve bilo uzalud. Ova beseda bila je pomalo kao govor pred ogledalom. Čovek govori pre da bi slušao nego da bi dobio odgovor, a onda kad ima malo jasnije mišljenje o svemu, izmaršira i skupatila sprema da osvoji svet. Ja sam spremna da osvojim ovaj svet, jer reforma to sam ja, reforma to smo mi. A kao što je jednom dr. Zoran Đinđić rekao, ako danas ne uspemo, jedini razlog smo mi sami. Mislite o tome.